Poštovani gradonačelniče, poštovani sportski radnici, drage deco, dragi sportisti, dame i gospodo. Zaista sam presrećan što se nalazim ovde sa vama da podelim ovu sreću da se jedan ovako divan objekat večeras otvori. Gradonačelniče, vama još jednom želim da čestitam, vama, vašim ljudima, svim saradnicima, građevinarima, svima koji su učestvovali u gradnji ovog objekta. To što ste vi uradili i vaši ljudi svakako treba da bude primer i ostalim gradovima u Srbiji da slede vaš primer. Retko gde postoji ovakav divan centar. Ovaj centar pruža mogućnost i za takozvano spontano bavljenje fizičkim vežbanjem, a i za organizovano bavljenje. To spontano bavljenje fizičkim vežbanjem, ona čuvena ulica, oni koševi na banderi, to smo već zaboravili u eri mobilnih telefona, u eri kompjutera, tableta, video igrica i tako dalje. Draga deco, vi imate ovde mogućnost da zaista kao nekad što smo mi i moja generacija mogli na ulici da igramo fudbal, basket i sve ostale sportove, da dođete ovde i da se bavite izabranim načinom fizičkog vežbanja, to jest igrice. A isto tako organizovani klubovi mogu da naprave ovde svoje sadržaje, to jest sportske treninge. Posebno želim da istaknem da je Pirot grad koji ulaže velike sredstva u finansiranje redovnih delatnosti sportskih klubova, tako da je sportski život ovde veoma razvijen. I na kraju, sve ovo moguće, zahvaljujući tome što u zadnjih 10 godina država Srbija izuzetno dobro stoji, izuzetno je dobro vođena od vlade Republike Srbije, predsednika Republike Srbije, koji i tekako razume i ulaže u sport i postiče ovakve projekte da se ostvare i da budu na korist celom društvu. Pozivam i naše najstarije sugrađane, moju generaciju, malo mlađe, malo starije, da zaista iskoriste ove mogućnosti i da se bave rekreacijom i da učinimo svi zajedno da nam nacija bude zdravija, da budemo svi zajedno srećniji i da u budućnosti i zajedno sa nama naša zemlja napreduje. Živela Srbija i sve najbolje vam.